situacija, kada smo i ja, moj partner, evo već 20 godina, Roman Gošek, bili u situacijama kada bukvalno nije bilo posla. Razmišljali smo da li ćemo uspeti da evo sledećih nedelju dana preživimo, pa je bilo takvih ponuda, raznih ponuda, pa sam ja odbijala te ponude, tako što kažem, cenu koja je ogromna, koju znam da neko neće platiti, samo zato što nemam stomak i ne želim da radim neke stvari koje mi ne odgovaraju u tom trenutku, a snaći ću se za hranu, za stan, šta ko treba. Dakle, važno je kako se osjećaš i važna je sreća i važno je pogledati. Sloboda. Šta je sloboda? Sloboda je sve na svetu. Meni je sloboda najvažnija i shvatila sam da kada uspeš da kažeš ne u takvoj situaciji, ti možeš sve. Ti možeš da pomeriš planine posle toga, možeš da osvajaš ne znam, šta god. Jer si uspeo da u takvoj jednoj situaciji kažeš ne i da budeš sam sa sobom ok. Da kažeš nije problem. Ovo mogu da odbijem, ja mogu sad da samo o sebi brinem i snaći ću se i idem dalje. I to su velike pobede. To su negde pobede čoveka samog nad sobom. Samo sebe pobediš. Da, da.